Hecho esto a la vía, Botebón. Nisi stigao na vreme. Izgorila bi nam škola. Ćuti, stari, ćuti. Gdje ti je, brat? Pusti vodu! Upaj! Lazare! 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 Izlazi, Lazare, jebem li ti Boga! Lazare! Lazare! Pusti, pusti, pusti! Dobro mi je, dobro mi je, dobro mi je, dobro mi je. Ne brini se, podići ćemo ti novu i lepšu školu. A dotle deca da uče pod bukvom. Dok je mene, stari neće. No, deći, Nikodim. U planinu kao ti. I Jovane, nego tamo gdje su i do sada lažima učili. Duže ni kodime. Vozi. Luka! Ej, Luka! Pope! Šta hoćete? Uzimamo ti crkvu, Pope. Božje se ne uzima, Nikodime. Bog daje ili ne daje. Nema više Boga, Pope. Otvaraj crkvu ili da je sami otvaramo. Nemoj da si takav čovječe, izgorela nam škola. Ako tako vam i treba. Zapalio je onaj koga nema. Zapališ je taki ko ti, neprijatelji revolucije i radnog naroda. Tako je! Tako je! Nemo gde decu da učimo, Luka. I bolje. Ono što ih vi učite, nikome i ne treba. Slušaj ti, Pope, ako nam ne daš ključ, razvalit ćemo vrata. Čekaj, polako, čoveče, stani, dogovorit ćemo se. Razvaljujte, dušmani, drugo i ne znate. Vozi. Razvaljuj!
Gospode Bože. Gospode Bože, ne krsti. Ne krsti. Napolje iz oltara. Prokleta si. Jovane, šta čekaš? Hajde! Hajde! Ije! Hajde! Maro! Mirite! Šta je? Hajde, Pope, šta je? Pusti! Pusti me! Pusti me, Antikristi! Antikristi! Pustit ću ga kad se oladi. Slušaj, da ga vidio nisam da mi se oko naše škole muva. Jasno. Ajde. Obećao sam ti školu, Lazare. Evo ti je. Ovo je još uvijek crkva, Nikodime. Crkva. Bili mladi, govorili smo da ćemo novi svijet početi iz početka. Jesmo li? Jesmo. Ali da ćemo prethodno do temelja srušiti stari. Jesmo li? Jesmo li? Jesmo, ali ne sve, Nikodime. Sve, Lazare. Sve. Zajebavaš.
Šta je? Šta stojite? Ajde, pokreći. Hoćete da mi sve za vas uradimo, a? Ajde, ajde brže. A vi šta čekate? Pokreći. Ja sam Ćorov, druže Ozrene. A ti? Dobro. Ti ćeš Ćorovi da krećiš, a ti da mu govoriš kako da kreći. To se kod nas zove komuna. Tako, tako. Ajmo uz pesmu, ajmo. Druga skase pesma, ali pesma koja slavi rad. Srce gromko nek nam zbori, da nam živi, živi rad. Srce gromko nek nam zbori, da nam živi, živi rad. Druga skase pesma, ali pesma koja slavi rad. Srce gromko nek nam zbori, da nam živi, živi rad. Opet nešto ne valja. Pa kaže Lazar da pozovem sutra decu u školu. Kako da ih pozovem? Crkvenim zvonom. Šta će ljudi da misle? Da opet nešto gori. Nešto mi je odgovorio tvoj pobratim. I gori. Gori stari svet, rađa se novi. Pa jeste i rađa se novi, bolji, plemeniti. Novi smo videli. Da li će biti bolji, to ćemo tek videti. Veliki si ti na zadnjak, Jovane. Ti si veliki si ti na zadnjake, znaš? A tvoj Lazar je... Lazar, eto, odvedem u bolnicu. Zašto u bolnicu kad mi nije ništa? Kako ništa kad si udaren u glavu? Udareni su obojce i to ne danas. Ćuti, čika, Jovane, ništa ne razumeš. Ne razumem, ne razumem. Osim da si ti treća na tom spisku. Ja sutra držim prvi čas. Idem da spavam. Ajde. Marija, probudi me da ne zakasnim. Marija. Hoćeš da obiđeš majku? Pa ti ideš k njoj. Nosim je večeru. Kako je staroj? Ako pođeš sa mnom, videćeš.
Sutra odlazim u grad. Zašto si izašao? Izgleda si ti dovoljna. Kad tebe nema, jesam. Hvala ti što brineš o staroj. I ti se o mom bratu brineš. Trebalo bi da razgovaraš sa Lazarom. Jedan na nogama stoji, a hoće sutra časove da drži. Stvarno je lud za tom decom. A ti? Za čim si ti lud? Pa to svi znaju. Dobro, dok li ćemo ovako na nož? Tako si ti hteo. Tako je htela revolucija. Sad je imaš. Imaš sve što si hteo. Nemam. Šta ću ti, Nikodime? Revolucija ne traje večno, Marta. Tvoje traju. Učitelj pita ko vas je doveo. Kažite da ste došle same. Ajde. Ajde.
Sedite. Smrt fašizmu, drugovi učenici. Ko zna šta je komunizam? Marko? Komunizam je kad imam da jedem. Samo to? Svaki dan. Samo ti? Samo ja. Druže učitelj, komunizam je kad svi imamo da jedemo. Tako je, Darinka, tako je. Tako je, komunizam je pravda. A pravda... Šta je pravda? Kad imamo svi da jedemo svaki dan. Tako je, tako je. Ima li gde na svetu komunizma? Da. Gde, Petre? Kod gazda u selu. A zašto? Zato što oni svaki dan imaju da jedu, druže učitelju. Sad ćemo svi da pevamo. Počni ti, Darinka. Ustajte svi na zemlji kleti, svi sužnji koje mori glad. Nepravdi razum sad se sveti, tut ni već i selo i grad. Neki raz to smuši naša snaga, pet brojno roblje sad ustaj. Ne svijet u starom nema traga, svoj djedi sutra bit će kraj. Pobjede dan se javlja, naše druže kreće se vraća. Stani! Kuda?
Nema Boga. Nema čuda. Ako ga nema, zašto se onda ikone pojavile? Samo jedna. Jedna jedina je izbila iz zida. Nismo dobro prefarbali, kreč je bio voden. Ponovo ćemo sve okrečiti. To ti? Ja sam. Priđi bliže. Šta je sa freskama? Dva put smo ih premazali, opet su se pojavile. Niste dobro kreč zamesili. Može biti. Premazali smo ih i treći put. Do sad se nisu vratile. Je li sad crkva čista? Bela je. Ne znam da li je čista. Sutra ćemo ga hteo, ne hteo u bolnicu. Ma neće ni da čuje. Otišao bi jedino ako mu Nikodim kaže. I reći će mu kad dođe. Kad ga mi teramo u bolnicu, neće ni da čuje. A za Nikodima i u govna. Nikodimo je prijatelj. Prijatelj? Pa šta učini popluki? Zatvori čoveka samo što je branio svoju crkvu. I pustio ga kad se pop Luka malo ohladio. E, moje dete, čovek je hladan samo u grobu. Hladan si? Ajde sa mnom. Uđi.
Ovo je moja sestra Marta. Ovo je čika Jovan, on sa nama živi. Čekaj, Marija, zna se ko sam ja. Ko je on? Ne znam. Kako ne znaš? Našla sam ga u štali, gladan je, pa da... Našla si ga u štali, ali u štali nije rođen. Mora da je od nekuda došao. Ko si ti, prijatelj? Ostavi ga na miru. Nikodim je rekao da nepoznate ne primamo na konak. Ovo nije Nikodimova, ovo je naša kuća. E, sad je sve Nikodimovo. Slušaj, mladiću. Nemoj da mi uzmeš za zlo. Rat se završio, ali bande još jure po brdima. Šta imaš u toj torbi? Nisam pitao tebe nego njega. I on ima jezik. Izgleda da nema. Odi, sedi, mladiću. Sedi. Vremena su teška. Nemamo Bog zna šta, ali evo, ovo što je na stolu, podelit ćemo. Od kada si ti nem? Ti nisi nem od rođenja. Gde ćemo ga, Jovane? Tamo gde je do sada bio. Gde je bio? Ne možemo ga u štalu. Možemo i moramo. Čekaj. Uzmi ovo. Ne boj se. Ne boj se. Ko zove? Ozren! Šta hoćeš u ovo doba? Učitelj mi treba! Ne devi se, budalo, Lazar je bolestan. E, ozdravit će kad bude čuo za ovo. Šta da čuje? Slike se opet vratile. Trpaj, stari, još! Još trpaj. Ne može više, debe, oc. Ne može. Može da jebe oca. Jesi bio u crkvi?
Šta veliš? Sabotaža. E pa za tebe je sabotaža i kad kiša pada. A za tebe je čudo. Pa nije čudo, ali neki đavo jeste. Pa zato sam tog đavola i uapsio. Koga o toliko? Prodao se što na prodak reče. Pa je priznao. Ne priznaje banda. E vidiš, to je za mene čudo. Druže Nikodime! Šta je? Od crkve sam, druže Nikodime. Ne ide pa ne ide. Krećimo i krećimo, ali uvek se vrate, jebo ih ja. Jeli, da i ti ne veruješ u čuda? Pa u čuda ne veruje, ali svojim očima mora. Ja! Ja! Joj, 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 joj. Pomoz Bog. Umro nam je Lazar. Da, čuli smo. Ajde, Pope, da ga opoješ. Neka ga opoja Nikodim i oni njegovi. Nemojte tako. Kako će pred gospode? Neka se snađe sam. Ćuti, ženo. Umro mi je brat. Marija! Kako si smela da ga dovedeš ovamo? Nisam ga ja dovela. Neko! Sam je došao. Šta radiš to? Izlazi odavde! Izlazi! Samo donosiš nesreću! Gubi se! Gubi se!
Gospode. Šta se desilo? Popola ljudi, odbi, kuda ćete? U crkvu, Ozrene. Škola je ovo, a ne crkva. Crkva je dok ima ikona. A nema ih više ljudi, prefarbali smo ih, nema. Ali se vratile. I Lazar se vratio. Slušaj ti. Za Lazara ne znam, ali ti mi se, majci, nećeš živ da vratiš samo ako se vrdeš. Piđa! Stanite, ljudi. Pa škola, ljudi, stanite, čekaj. Čekaj, ljudi, šta vam? Stani! Ajde, razilazi se! Ajde! Razilazi se! Razilazi se! Ili ću sve da vas pobijem. Pobij, Ozrene! Ima ko će da nas uživi. Mislim da vam to slavlje nije pametno, Marta. Pitaj Lazara, on tako hoće. Da slavi vaskrsenje, je li? Nije gore. Kraj ognjište. Šta će tamo? Ne znam. Neće gore ni za živu glavu. Pa kako mu je? Ni to ne znam. Sedi u mraku i ćuti. Zašto u mraku? Kaže da mu svetlo smeta. Šta me gledaš? Jesi li bolestan? Živ sam. Pa ne izgleda mi da se raduješ. A ti? Radao bih se ja da u selu ne pričaju kako će taj čudotvorac doživi i druge mrtvace.
I one što smo u ratu pobili, jer se za to plašiš. Šta je tebi, Lazare? Ne boj se, oživeće i naše koje su oni pobili, pa ćemo iz početka da se ubijamo. Imaš li ti veze s tim čovjekom? Da nije bilo njega, sad bih bio u sanduku. Pa bio bi u sanduku živ, a ne mrtav. Da ne misliš da si bio mrtav pa da si vaskrsao? Razumno čovjeku tako nešto ne može da veruje. Ali dok je lažnih spasitelja, bit će onih koji će mu to verovati. Spasitelja? Kakvih spasitelja? Pa učili smo zajedno veronauk. Znaš šta je Hristos činio? Slepima vraćao vid, nemima jezik. Pa tako je ova banda okolo štovara narod. To Bože se razboli, a ovo ih leči. I iz groba vraća. Neprijatelji revolucije ne biraju sredstva. Tako nešto živ čovjek ne može da poveruje. Ali seljaci već veruju. Šta veruju? Pa da se Bog vrati u Vitaniju. A ti? Veruješ li ti? Ne znam. Ne znam više ništa. Pa ko onda zna ko ti ne znaš? Ti. Ti si mi oči sklopio. Ti znaš. Ti i možda onaj čovjek. Ko je taj čovjek? Kažem ti da ne znam. Ko zna? Niko. Marija ga našla tu u štali. Kod nas je samo prenoćio. Stari? Otkud ja znam? Što pitaš? Zato što svakojaka banda tumara okolo i vara narod. Nije prvina, Nikodime. Otkad je sveta i veka, narod su varali. Ozbiljno te pitam, ko je taj čovjek? Rekla sam ti da ne znam. Ne znam. Neka skitnica. Nije skitnica. Nego šta je? Zar skitnica čini to što je on učinio? Šta je on tu činio? Vratio nam Lazara. Je li, kako izgleda taj tvoj čudotvorac? Lep je. Lep je. Ama, kaže vam, ljudi, da je umoren. Ma šta umoren? Pa nije kopao. Ceo dan se na odru izdržavao. Poslao me Mijajlo da te nešto pitam. Pitaj. Mnogo je bolao, pa se brine. Šta se brine? Kako je tamo? Neka ne brine, vidjet će. Ajde, stara. Jače, jače, jače. Jeli, šta kaže Nikodim na sve ovo? Na šta? Pa na to što se desilo. Šta se desilo? Šta se desilo, Jovane? Ne znam ja. Ne znaš? Kako ne znaš? Ti si mi sanduk skovao, ne znaš? Nosi se u Božju mater, stari. Si u Božju mater. Ne znaš kako je biti mrtav. Ne znaš? Znaš sad? Znaš sad? Mislio sam da te poznajem. Bio si mi kao sin. Smrt menja ljude. Ne, ne, sinko. Smrt ih kvari.
Što ti vrate oživeo. Ti si ga dovela, moraš znati gde je. Gde je? Ne znam, pusti me. Izve. Šta to? Pa to, takozvano vaskrsnuće. Ti ne veruješ da je Lazar vaskrsao? Nema vaskrsnuća do strašnog suda. Osim ako ta njihova revolucija nije strašni sud. Pravo da ti kažem, brate Lazare, prevario sam se. Sad vidim da si ti protiv njih. Ništa ne boli. Posle čega? Šta su bitange htjeli? Da priznam. Šta? Da nisam bio mrtav kad me onaj vaskrsu. Pa nisi bio. Znam da nisi. Samo blesavi seljaci veruju da jesi. Pa moraju kad su bili očevici. A ti? Ja ne moram. Nisam bio očevidac. Eto vidiš, tolika lišavanja, muke, borbe, da bi svet bio pravedniji, bolji, razumniji. Sve to uzalud. Zašto uzalud? Pa, vidiš i sam. Vera propoveda da vaskrsenje iz mrtvih ima. A šta mi kažemo? Mi kažemo da vaskrsenja nema. I nema. Nema. Ne. Pa otkud onda ti? Što nisi u grobu? Zato što nisam bio mrtav. Pa dobro, ne ljuti se. Ne ljuti se. Samo mi se malo preučinilo. Kojeg ti se đavola učinilo? Pa da nisi baš sasvim siguran, kao da si i mogao biti. Ne govori gluposti, pa naravno da nisam bio. Pa nisi bio. Sigurno da nisi bio. Ti si bio prividno mrtav. Raspitao sam se u bolnici, to se zove nekako... Katalepsija. Jeste. Samo
Ti i ja znamo da je to katalepsija. A jebeni seljaci ne znaju. Oni što oko crkve sveće pale. Eto vidiš, napredni smo ljudi. Verujemo u razum. A mrtvi nam iz grobova ustaju, što ni u najcrnje, najzaostalije doba nisu činili. Sad nam svako može reći da nismo u pravu. A kad u jednoj stvari nismo, zašto bi u drugoj bili? I zašto bi uopšte bili u pravu? Kad ljudi prestanu da veruju u nas, prestaće da veruju i u revoluciju. Prezreće sve što donosimo celu jebenu bolju budućnost. A uviđaš li, čoveče, šta si nam tim svojim drugim životom priredio? Pa nisam ja hteo da oživim. Nisi, znam da nisi. A nam sad to ne pomaže. Da li bi nam pomoglo da javno priznam da nisam bio mrtav? Ko će ti poveruje? Kad su te svi videli na odru kako ležiš, ja sam ti svojom rukom oči sklopio. A ja sam li bio mrtav? A jebem li ga, Lazare? Meni se učinilo da jesi. I ne samo meni, svima. Jovanu, tvojim sestrama, svi smo mi mislili da si ti mrtav. Zajbali smo se. Greška. A da ste me živo pokopali, i to bi bila greška, a? To sad nije važno. Šta je sad važno? Što ti nisi bio mrtav, kad svi veruju da jesi. A ti? A ti? Nije važno šta ja verujem. Ja nisam važan. Pa naravno da nisi važan, druže. Nisi važan ni ti, ni ja. Važna je revolucija. Aj, popi. Da se ja maknem neko vreme iz Vitanije, a? Kad se u selo vratiš, a narod kaže, evo ga onaj što ga čudotvorac vaskrso. Pa mogu ja nikada se ne vratim. Pa kad negde dođeš, a oni kažu, evo ga onaj Lazar, što ga čudotvorac iz mrtvih vratio. Šta da radim, Nikodime? Ne znam. Znam da si nas u gadna govna uvalio. Bolje da sam ostao mrtav. Da sam u grobu. Šta si rekao? Poželao sam da sam u grobu. Šta je? Držo Nikodime, tražio se selo. Šta je bilo? Vašoj majici nije dobro.
da ona sam ti radio. Kako šta je? Radio to je. Čudo. Radio. To je pravo čudo. Ovdje će ti pevati mali ljudi, čitav hor. Ne tako brzo. Kad dođe struja, kad elektrifikujemo čitavo selo, to je... Nije lako, to je... Teško mi je, mama. Najvažnije je da tebi bude dobro. Uskoro ćeš ustati. Ja ću se vratiti i sve će biti ko pre. Samo ti spavaj. Mole te da i njima pomogneš. Da ti otac umre. Kako da ga oživi kad nije mrtav? Dalo. Pa može i da ga ozdravi? Pitaj ga. Može li Mikajla da isceli ako mu je to brže? Pitaju možeš li i na njega da položiš ruku. Ukli, Pope! Jel ga to... onaj vaš čudotvorac oživeo, a? Ozrene, otac nije ni umro. Druže, Ozrene, ovde nema niko.
bi stvarno mogao da bude ovo onaj... Šta? A onaj što diže iz mrtvih, onaj Bog. Pa van da bi jako pop to prvi znao. Pa slomit ću mu sve kosti samo da ga... Samo da ga nađem. Znaš li ko je on? Znaš li ko si ti? Traže te. U svemu misle da si ti vaskrsao moga brata. Misle da si ti on. Moraš da odeš odavde. Možeš li da se vratiš tamo odakle si došao? Ovde ne možeš da ostaneš. Naći će te. Idi. Zdravo, Marta. Donela sam za Lazara. Piši ovdje. Uđi! Druži Nikodime, tražite drugarica Marta. Neka uđe. Zvao si me. Sedi. Optuženi Lazare. Jesi li razumeo optužnicu? Ja sam. Jesi li kriv? Ja sam. Priznaješ li da si mleko mešao u kreč
da bi se ikone iz crkve pojavile. Priznaj. Ua izdajnik! Ua! Ua izdajnik! Ua! Čekajte, ljudi. Kret sam mešao ja. On je bio bolestan. Priznaješ li da nisi bio mrtav kad te lažni čudotvorac oživeo? Priznaj. Da si ovu podvalu izveo u dogovor s njim. Priznaj. Uistani! I vaskrsenja nije bilo. Ne. Bilo je to lažno vaskrsenje. I vaskrsenja iz mrtvih nema. Nema. Boga nema. Ne. Dole bezbožnik! Dole! Dole bezbožnik! Dole! Zašto si onda to radio? Zašto si varao narod? Zato što sam ga mrzeo. A borio si se za taj narod. Za revoluciju. Pretvarao sam se, oduvek sam ga mrzeo. Oduvek sam bio neprijatelj. Ua, izdani! Ua! Na smrt! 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 На смрт! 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 Дай зайце! Дай! На смрт! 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 Сад га мрзим! Мрзим га! Мрзим вас! Все вас мрзим из на душе! Мрзим вас! Ćemo kamenolom. Toliki kamen propada, a narod nema krov nad glavom. Ali elektrifikacija je isto tako važna. Škole su najvažnije. Školu treba da podignete. Preporodit ćemo Vitaniju, prepoznati se neće. Šteta što ja neću biti tu da to vidim. Stigli smo. Šta je? Mračno je. Mislio sam da ti svetlo smeta. Više mi i ne smeta. Častiti Lazare, jesi li bio? Časti mi, Nikodim, ja ne znam. Siniša. No, zid!
ugasi ognjište. Ti ugasi ovdje. Pa ti si sada glava kuće. Ugasi.
Zovi ga. Zovi Lazara, hajde. Ajde. Zovi. Ajde. Kaći Lazare. Zovi ga. Zovi Lazara. Zovi ga. Zovi ga. Zovi ga. Izađi Lazare. Pa smirite se, ljudi. Pustite to greško. Drži fotelj. Pogodi ko te udari, gospode! Izlazi, Lazare. Naš narod zna šta je mrtav čovjek. Ležo si... ko pravi mrtvac! Nije mi bilo teško, već sam bio. Odvešu te do raskrsnice, tamo te čekaju tvoji. Evo ti dokumenta. Prvo je bilo lažno vaskrsenje. Pa lažno pogubljenje. Sad ću ja da živim sa lažnim imenom. A ti ćeš i dalje da lažiš narod kako sam ja mrtan. Sprema se, Oluja. Najbolje da krenemo. Ima li išta što je pravo? Ima. To što čuješ. Stoka pijena. Poludeli su, ubiće mladića. Niko ne zna ni ko je, ni odakle dolazi, nikoga ne traže, nikome ne treba. Mora se vrati, nema nikakve nade. Ko kaže? Iskustvo. Ti misliš da je on jedini? Takvih beskućnika su puni putevi. Idemo, Lazare. Mislim da je to najbolje, Lazare. Za koga najbolje, Nikodime? Za sve. Za tebe, tvoje, mene, revoluciju. I ti ćeš to da dopustiš, a? Pa
Ja za to i ne znam! Ali ja znam! Lazare, znaš li šta će se dogoditi ako te vide? Pustit će čovjeka na miru! Lazare, povjerovat će da si se ponovo vratio. Da te je ponovo oživeo, Lazare. Možda me je i oživeo, Nikodime! Lazare, Lazare! Lazare!